živimo sa opterskim sportom. Hvala Marino.
ne ono. Ljubav na selu! Davor ide. Ona industrijska. Materino bolje. Recimo protiv Sanje kaj hoće sam se dirati. Rekli bi naš fiškalnino, Imaš nije melu šuk, drili babe, čuješ? ali to nije Imaš melu dokaz. drili babe. Jo. Odmah No, šaljem onda me- pošalji njoj. Na njoj pošalje. Evo ga. Ide. Bojno je. Evo ga. Evo ga. To je turizam. Odi doma, koji to? Ide rumpler. Rumpler.